Ajde, od tebe ima neke koristi. Od njega nema nikakve koristi, znaš? Znaš da nema nikakve koristi, od njega samo mi pravi probleme i stvara mi stres. Pa napravio si ga. Napravio sam ga. Napravio si ga. Sad... Ja sam ga napravio. Hoću staviti ovo ispod kreveta. Zalijepio mi se za prozor, ovako, i šalje mi poluce, mi ovako šalje mi poluce. Poludila sam kad sam... Ja ne znam o kome pričati. O sinu. Tad sam kažem, Janjuše! Molim, Ana. A, hoće biti prilike opet da Uroš uči balet? Ne. Ne? Hoće sa novom mamom. Sa novom mamom? Da. Ako dođe nova mama ili novi tata. Je li ima neka nova mama na vidiku, pošto nisam uopšte rekli. Obratila pažnju? Ja nisam. Ne, oni su juče rekli da čekaju novu mamu. Ja ne čekam nikoga, ja ostajem veran. Vi čekate? Ja ostajem veran moja, Aneli. Idemo dalje. Nikolića na aparatima. Sine, kako si? Kako si se ožetati? Si gladan? Dobro. Trpi, sine, trpi. Kad je rekao sreće ako si gladan? Načekat ćeš se. Imaš još sreće, tačno 8 sati. 8? Koga ćeš sreće biti još tu zatvoren, hvala Bose. Ne, sreće svaki nedelje ti pošli tu bombove ljudi. Vladan, mama i tata su se malo opustili iskreno. Baš im je trebalo ovo malo si i da ode na vozdugarina. No kada kapu je. Kako ti je društvo sreće? Se družite suncem, a pogledajte se od kiše što ih vas ne možete jedan sam. Uroše, jel ti i dalje nedostaju? Nostalgija, jako mi je teško kako gledam ove klipove. Ja vidim da stvarno oči pune suza i stvarno. Mnogo mi je teško, mnogo, stvarno. Ali on je sad iskren, ja stvarno vidim Uroša da baš onako nema više ni ono njegovog da priča ovam, nego stvarno iskreno kaže. Uroš, jako emotivan, iskren. Jeste, Aneli? Ma ja sam se i sad ispijala ko onda, meni ovo stvarno presmiješno, tako da... Jel to znači da i tebi nedostaje ovo druženje? Pa smiješno, Jana, od srca pa se smijem. Pa lepo ti je, vidim da ti je lepo pa, da gledaš ove. Pa naravno, smije se od srca, ne nasilu, tako da... Janjuše? Sad će se sa Ponijem igrati. Sa Ponijem će se igrati? Da. Pa ja nisam došla ovdje da se igram, mi ako slučajno se nasmijemo, tako da... Ovo je se bilo spontano. Razni se. Ništa namjenski da se ja sad moram s Ponijem igrati ili s nekim drugim. Sve se desi onako u mene spontano. I emocije, i igra, i šala. Prirodno ti ne mogu ja sad nasnimat nešto kad ću se ići igrati. Sad će prozvati ko? Tako da... Dobro, idemo dalje. Ja. Ovo ti sa tvojim tatom, pusti, iđe ona, šla. Što se nas tiče, sine, ne mora ni da nam se vrati. Nemoj ti sreće, moram da plačeš. Mama i tata su se sreće, moram da ti kažem, razveli. Nećemo se sreće pomiriti, sunce moje, krini. Samo ti pozdravi svoju mamicu, ona misli da meni može neko da će raditi na sunce moje, dlako sjano. Mami, tati, iz divorca. Nisi našao nikakvog dečka, si našao sreće. Šta mi izbjegao se gleda? Ma sam očekivao da ćeš na kuću da vas neko. Da sam ja to pozna. Skloni se! Očinski nam napravo. Očinski, nisam ti više tata. Ajde ste, hvala Bogu da. Hvala Bogu da smo se razvali. Skloni se, ajde. Dobro, ajde. Pusti da vas pogledi. Pašćeš! Ovo su samo neki od klipova, ali moram da pitam Uroša, ja se sećam kada ste ovde pričali 5 minuta o sebi, da si u jednom trenutku rekao koliko god je ovo šala, rekao si da ti neki odnosi nedostaju. Da. Meni deluje kao da ovde, iako je šala, ti osjećaš neku toplinu kada ste vas troje, kada da. Se šalite, kada eto, učite balet ili ne znam nija šta, nekako si se baš vezao da, za ja dvoje. Sam napravio bajku od tog odnosa. Nekako koliko napravio... god da ti znaš da je šala, opet da, je da, nekako totalno sam tu šalu zaboravio, stvarno sam napravio neku iluziju. Ta iluzija je juče završena, nažalost, jako mi je teško zbog
te. Ima sam neku nadu da će se pomiriti sve do Janjušovog izlaganja. Posle Janjušovog izlaganja nekako ta nada mi je porušena i jako mi stvarno mi je krivo. Ja sam stvarno, ono, kad se zagrinemo, kad provodimo vreme, sam osnovno osjećao kao da smo porodica. Tako sam neki utisak imao. Ti tako stvarno i deluješ na klipovima. Pa ne znam da li on se sprda ili se ne sprda, ali ja sam ovo... On je ozbiljan, ja vidim ljudi. Ja sam ga stvarno zavolio. Sad će da se rasploče, već vidim da... Ali iskreno, baš mi je postao drag, onako više ga ne doživljavam na ono provokacije, neke nešto, mislim, stvarno sam ga onako nekako prihvatio, života mi moga, ja ga i razumijem. Nije njemu lako, znaš, koliko god da je bezobrazan i sve, nije mu lako, ali eto, ja sam ga prihvatio onako istinski. Hoćemo dalje. Ja nisam pijana u Austriji. Ja sam trezina. Ja samo malo piju. A few moments later. Sve vreme pitam akte. Divna jedna porodica. Divna jedna porodica. Ali ovo je tačno primjer porodice kada je tata na strani. Kada tata grdi, mama brani i obrnuto. I onda samo vidimo Uroša ovako kao imam pravime. To je klasično, jel da? Da, to je to. Nije bio pijen Uroš, ti nisi pio to veče, jel da? Malo sam pio, pijuckao. Pijuckao si. Šta li je kad popiješ? Hoćemo dalje. Da pogledamo i sljedeći klip. Hit, majko me šao. Blam, kako sam popadao. Samo se malo. Znaš, pa ne znam. Ajde, šutni kako te trener učio. Rukama je sigla košarka, jeba majko, jeba. Ajde, uzmi da šuti na koš, kako te trener naučio, Grim? Ne znam na košarka. Kako ne znam, šta meni trener govori svaki dan? Jel nas lažete? Ajde, šuti na koš, kako skočiš, ajde, ću vidi kako skačeš po loptu. E ovako, sad gore skači, nemoj, skoči 10 puta, tako, 1, dalje, 2, 3, 4, bravo sine, bravo sine, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ajde, još 3 puta, sine, ajde, 8, 9, ajde, sine, i kako sada trojku, ajde, trojku, ajde, trojku, šuti sveća, tati, na trojku, šuti, digni ruke gore i šuti, ti se valo. I zaletiš se sve znam. Tu da te skidalo sa špatnom. Bravo, sine. Ne znam. Kako ti puto vraći? Ne mogu hvala na noge se da javiš. Pravi, nije niče to što trener kaže da je nada. Ne znam ja to da ikad. Janjuše, ko će biti košarkaš od Uroša? Joj, Bože, dragi. Čutanje je znak odobravanja, bit će, jel? Ja ga stvarno obožavam, majke mi. Znači, odavno nekog tako talentovanog za sport nisam vidio. Ne znam da će biti košarkaš, ali jedno je sigurno da ste sve nasmejali. Meni je ovo ludilo. Ima i odbojka tu, ima i fudbal i sve. Još neki komentar ako ima neko još? Nemate komentare, ne.
E, to bi bilo to za danas. Ja vas napuštam.